Ćao svima, dragi moji, želim s vama da podelim jednu novu ideju u narednom periodu, verovatno, evo sad malo pre sam se vozio kolima i tako to, obično kada nema nikakvih briga, opušteni smo, dođu neke predivne ideje i tako, znate da ja obično snimam prilično duga videa za neki, da kažemo, neki standard, evo ovih dana će doći neki od video od sat i pet minuta otprilike iz Pule sa čudesima koje su se dešavale, ali došla mi ideja da kao da snimam recimo sada dva videa, na primjer dnevno ili tako nešto, nije da će, da će biti baš svaki dan, ali nastojat ću da to bude vrlo kratak video od minut dva, kome će biti neka, da kažemo, dnevna doza inspiracije, znamo sam takve neke pojme već postoje, pa ćemo mi napraviti neku našu ličnu varijantu, je tako za nas, ali će biti tako 2-3 minuta, ali to će biti poruke koje zaista mogu da promene naš dan. I za danas, iako je ovo sad kao popodne i ko zna kada ću začu stići da uploadujem ovaj video, možda tek ujutro, ali u svakom slučaju, današnja misao je What we do in life echoes in eternity, ili ono što činimo u životu odjekuje u večnosti. Šta mislite, kako biste vodili, to je to prilike za vas da se zapitate i za mene da se zapitam, kako bih vodio ovaj život kada bih zaista verovao u tu stvar, da ono što radim danas, ono što činim u svom životu, odjekuje u večnosti. Šta to uopšte znači odjekuje u večnosti? Znate, svi kažu to neke vibracije, frekvencije i tako dalje, to je sve neka energija, to sve ostaje zapisano. Da li mi hoćemo da budemo sami, zbog samih sebe, da nešto uradimo, da vodimo život na najkvalitetniji način, ili da ga onako otaljamo, ajde kada prođe još ovo nešto, ajde da ukrojuću da promenim još jedan program na televiziji. Dakle, znate, ja, sada toliko stvari, ovih dana me obasipaju poruke ljudi koji su bili u mojim radionicama i seminarima, svašta mi nešto pišu, što prosto, najbolje bi da zadržim za sebe, jer prosto, to su neka potpuna čudesa i božanske poruke, važno je da ja verujem u ovo što radim, a verujem zaista, osjećam da je stalno prisustvo te božanske ljubavi sa mnom na svakom koraku. Gde god se pomerim, to je tu, kad izađem iz kuće, prvi simbol koji vidim je to, kad se vraćam, prvi je simbol to uvek, gde god da se pomerim. I samo mi poručuje, mi smo sa tobom u svakom trenutku. I onda, nema nikakve brige, ja znam da ovo nije lako što radimo, znate, jednostavna ljubav, doneti poruku koja se ne plaši na današnjem u ovom svetu, nije baš tako lako, ali verovatno mora da se nosi ova bradica, jer onda ste prvi čovek. Ako se obrijate, onda ste već drugi. Moje interni što sam, nema veze, ko je do sada shvatio, shvatio, nema veze. U svakom slučaju, poruka ovog videa je danas, koji će biti nastavim kraći, evo, 3 minuta je već isteklo, znači još jedan minut najviše, je šta biste učinili danas kada bi vaš život odjekivao u večnosti? Pošto odjekuje. Šta biste to uradili? Čekajte, nađem malo sunce. Šta biste to uradili danas? Kako biste vodili svoj dan danas kada biste znali da vaš život i ovaj dan odjekuju u večnosti? Vladika Nikolaj kaže, živi svaki dan, dozvoli da se svaki dan odroni od tebe kao tvoj najbolji prijatelj, znaš, kog ćeš jednog dana sa ponosom pokazati čitavoj Vasioni. U ovom času je bilo 3.33 kad sam ovu rečenicu izgovorio. Neverovatno, nisam to zaista smislio. Taj dan ćemo pokazati jednog dana čitavoj Vasioni kako bismo ga vodili. Znači, ne tražim ništa od nas da budemo apsolutno perfektni i tako dalje. Ali da što je više moguće svoje misli, svoje emocije, svoju energiju koristimo na božanski način. Kako bismo mogli da svoje trenutke dragocene provedemo na najkvalitetniji, najbolji mogući način za nas, za naše srce. Kako bismo iskazivali tu svoju ljubav koja jesmo. Šta biste vi to radili? Šta je to što volite? Da li možete da dozvolite sebi danas bar nekoliko minuta za šetnjicu, recimo, ako volite da šetate, ili da se ljuljate, ja ću tamo odavde sada, tamo ima negde parkić sa ljuljačkom, morat ću sada očigledno se zaljuljam, jer čim sam vam ovo rekao, meni je došla misao, hoćemo se ljuljamo maki, znači idemo na ljuljanje, i to je to za ovaj kratki video. Takođe, iskoristit ću ovaj čas da vas pozovem na radionice u ovom mesecu, decembar, je li tako? tu malo dešavaju se meni propusti, jer ja pojma nemam koji je datum i tako dalje. Dakle, 12.12. i 21.12. su radionice Sveta ljubav. Bacite pogled na sajt markomaodos.com.
ono što mi je spektakularno kod tih naših radionica sveta ljubavi, tih meditacija sa onim disanjem, jeste što su one toliko snažne da koliko god da su naši podsvjesni obrasci jaki, ukorenjeni i teško se često menjaju, upravo te meditacije nekako nas nateraju da živimo božanski. Da u momentu kada inače ne izgovaramo istinu, izgovorimo je, šta bi ovo ja rekao, ovo ja rekla, da uradimo neku stvar iz inspiracije čiste, da koje prosto ne možemo da se odupremo i prosto kaže, pa da li moguće sam ovo ja uradio. E, tako da, u svakom slučaju, nastavit ćemo, baš mi se sviđa, ovo je kraća varijanta videa i nastojaću da bude što češće. Možda neće biti svaki dan, ali će biti vrlo često. A to je to za danas. Mnogo vas volim i što se tiče radionice, pogledajte na sajtu markomaldas.com. To je to, mnogo vas volim. I za kraj, što vam kažem, želim vam okean ljubavi i radosti. I žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužaš da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. Ćao! Dragi moji, pretpostavljam da vidite gdje se nalazim i što radim. Trebalo bi da bude logično. U svakom slučaju, malo pre završih video i svetih se dok nisam započeo sa onim svojim početkom. Pa ćemo da ga dodamo sada, uz ovu ljunje. Dakle, neka završimo video na ovaj način. A to bi bilo, dakle, šta god da je to što nas uznemirava. Znači, zakupimo ove udisaje. Sve neke misli, brige, razna pitanja, sjećanje i tako, sve te stvari. Naprimjer, pre neki dan, Bože dragi, sam dobio pitanje kako posaditi japansku jabuku. Zato što sam našao seme japanske jabuke. I tako, takva pitanja ponekad dobijem, zaista to je vrlo simpatično. I to je to, znači ništa nema veze. Znači, takva neka pitanja, sjećanja, razmišljanja, ostale stvari, prepustimo, hoćemo da proces razmišljanja prepustimo božanskom kreatoru i da uživamo, da više da se igramo. Dakle, u svakom pogodi se. I otpustimo sve to, neka ide u bezosnovu za reči. Hvala ti bezosnovu ljubavi što čistiš sva ova sjećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti, volim te. A ja ću dodati, a vi možete sa mnom. Žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas. I u večnost šaljemo ovu našu molitvu, i to ne jednom, već 6 puta. To je to, dakle, samo sam želeo ovo da ubacimo. Istovremeno vidite kako to prosto meni je misao dođe. Kad sam rekao, šta biste vi to uradili, kako je vaš život odjekivo večnosti, meni je misao došla, idemo na ljuljašku. Ja odmah to uradim, ne preispitujem da li je to prava stvar, nije, samo slušam. Kako slušam, božanstvo radi kroz mene i to je to savršeno. Želim vam još jedan put čaroban dan, mnogo ljubavi i radosti i za kraj, žao mi je, prosti, molim te, hvala ti i volim te. Ćao!